se procesi. Ovaj, e sad kad krene, ovaj, dakle, ekonomsko opadanje, izgubite standard. Pa, ne znam, pitanje migracije koje je ogromno pitanje ovaj, svuda, ovaj, uz tu kulturnu politiku, forsiranje te ideologije, LGBTizma i tako dalje, i sad sve to naiđe na opravdanu reakciju čoveka da se pobuni, a političke snage nema koja to može da, da izrazi, jer su ove stranke, kako ih naziva Janis Varoufakis, radikalnog centra, to su sve ove mainstream bivše levice ili bivše desnice, oni su svi isti, to su sve NATO, stranke u NATO, NATO okvirima, oni svako ne mogu da, da izraze volju tog običnog čoveka, oni koji bi se pojavili bivaju stavljeni pod nadzor tajne službe, kao što je to, recimo, alternativa za Nemačku, a istovremeno im je zatvorena mogućnost, ok, ajde tradicionalni mediji koji drže ove korporacije, pa tu naravno ne mogu da prodru, nego svoje nezadovoljstvo ne smiju da izraze ni na internetu nekim lajkom ili nekim komentarom, jer će im doći policija i uhapsiti ih, kao što se dešava, kažem sada, u realnom vremenu oko ovih nemira koji su bili u, u Velikoj Britaniji. Dakle, mi zaista dolazimo do Orvela i dolazimo do toga da on nije pisao Sovjetskom savezu, nego je prorekao budućnost tog sveta koji on bolje poznava u krajnjoj liniji, jer je živeo tu. Tako da, ne znam, ne bio im u koži, osim ako se ne, na neki, neki čudotvoran način ne oslobode svega toga, ali kažem, to je već njihov problem, mislim, neko oni razmišljaju šta će. Dovoljno su krajnjog linija zla naneli čitavom svetu i mnogo su svog tog ovaj, blagostanja oni stekli na tuđem znoju, ne kažem, na tuđoj krvi. I to je još jedan od dodatnih razloga zašto sad taj globalni jug, odnosno globalna većina, kako je počeo čak i Washington Post da je naziva, zašto staju uz Rusiju i Kinu tako, tako masovno. Jer su svesni kako može Afrika da podržava one koji su je eksploatisali. Da, mogu neki tamo ovaj, marionete koji sami to rade opet za, u, u korist svoju i bivši kolonijni gospodara, ali čim se oni maknu, kao što se dešava sada po, po Saharskoj Africi, ovaj gde su, ne znam, Amerikanci su morali svoju ogromnu bazu koju su, ne znam koliko uložili, 100 miliona dolara su uložili tu bazu, 101, kako se zvaše, ovaj glavno centar za dronove u Nigeru, morali su da napustu Nemci, odošli odande, Francuze, već onako kako su isterali. A tu su i u Kini i Rusiji sirovine za tehnologije budućnosti. Ne samo litijum, ne samo litijum, što šta što je potrebno i neophodno ovaj, za to. Tako da, sve ovo kad se pogleda, kažem, opet vraćam se na, na taj zaključak, zna se gde je budućnost iz svih ovih društvenih, ekonomskih zakona fizike u krajnjoj.